ispred Vojne gimnazije želim da dam zahvalnicu porodici Nikitović koja se u ova teška vremena trudi da obezbedi nagradu, ali ne nagradu radi nagrade, nego jedan duhovni moralni podsticaj da učenici bolje rade, da ta nagrada obaveže sve nas da postignemo bolji uspeh, mi kao profesori u radu sa njima, a oni dalje kroz studije i kroz svoju karijeru. Porodici se zahvaljuje i želim da uručim ocu pokojnog Borka zahvalnicu. Molim vas, gospodine Nikitoviću, da vam uručim zahvalnicu. Smatram da je ovo i obavezujuće za rad u budućnosti. Nadam se da će nam u budućim vremenima koje dolazi naš zajednički rad na istim zadacima biti ovako kudikamo i podonosniji i bolji. Ja bi ovom prilikom želio da se obratim prisutnima da ovim mladim momcima, lepim momcima čestitam ispit zrelosti. To, kako reče gospodin Pukovnik, je zaista veliki korak u njihovim životima i u njihovoj budućnosti. Čini mi se da sad su oni svesni, kad su polazili u školu, škola je bila veliki izazov, danas su oni svesni svih obaveza i zadataka koji čekaju u budućem životu. Životu i radu. Iz tog razloga ja i u moje lično ime i u ime moje porodice želim svu sreću ovog sveta koja pripada živim bićima, odnosno onima koji takvu sreću i zaslužuju, a oni su baš zaista ti. Pored toga želim da čestitam njihovim roditeljima koji su ih odgajali i uputili baš ovde u ovu ustanovu. Želim da čestitam njihovim profesorima i starešinama na postignutom uspehu. Ja bih rekao zavidnom uspehu, jer veliki trud i rad je trebalo uložiti kako od strane i profesora i roditelja i starešina koji su ih negovali, vaspitavali, učili i obogatili njihovo znanje, a oni su dali svoj rezultat. Želim da čestitam i gospodi oficirima posebno, znači najvišim oficirima, na tome što će evo ovakav jedan stroj stati u redove da čuvaju i očuvaju našu lepu zemlju i normalno proslediti je mlađim generacijama. Ja moram da se osvrnem na malo istorijsko ono što i oni sami znaju i svi mi ovde znamo. Veliku su cenu naši preci platili da bi imali ovo što danas imamo, znači da imamo svoju zemlju i da imamo slobodu u toj svojoj zemlji. Velika je to cena. Njima preporučujem da svojim radom, svojim zalaganjem ne obrukaju naše pretke, ali isto tako da daju svoj najveći doprinos da se i njihovi potomci ne bi njih postideli, odnosno ne bi nas postideli. To je neki najglavniji zadatak koji ih čeka. Ja moram malo i vedrine, što kažu, da unesem u ovaj skup i ovaj govor i u njih, da je unesem, pa da kažem, pošto ja, pored ove obaveze koju ovde imam, ja i rukovodim jednom institucijom na nivou Republike Srbije, gde nam je vojni život praktično i naš život. Posećujemo, nema kasarne u Srbiji koju nismo podsetili, sa kojima nismo razgovarali i meni je izuzetno drago kad me, recimo,
ti ljudi koji su na ovakvim skupovima mene vidjeli pa mi se pa mi dođu i tako me pozdrave, a ja onda u prvom redu kažem u tom razgovoru pitam jeste li porodični, pa moram da vam kažem, to ovo se odnosi na, na mlade momke, da ne čekaju 50 godina pa da stvaraju porodicu, nego da dok su, svima nama je poznato da je vreme života, a to u prvom redu porodično vreme života je jako teško i mukotrpno, to oni znaju kad budete vi kao roditelj njima, njima objasnili koliko je to teško, kolike su to muke, jer da su to sve slatke muke, ali vreme života je jako teško, a ja njima svima savjetujem da to vreme života prenesu i ponesu dok su leđa malo mlađa. Znači dok su im te sve muke slatke i ne predstavljaju neku veliku teškoću. Moram da priznam da kad u tojim posetama kasarnama priđe mi major pa kaže, ja ga obično pitam jesi porodičan čovjek, imaš li svoju porodicu, on kaže nemam, još sam samac, ja se tad jako mnogo razočaram. Ali zato analogno tome rastem do neba kad mi priđe poručnik ili kapetan pa kaže o, imam porodicu i troje djece u porodici. Ja njima snima tako roditeljsko predavanje održim, a to ne želim ovdje, nego samo u kratkim crtama da naglasim. Da naglasim da, rekao malo čas kroz istoriju, naši preci su jako tešku cenu platili da imamo ovo što imamo. Prosledili su to što imamo, prosledili su nama. Mi smo danas to prosledili njima, a oni neka se postaraju da to proslede svojim generacijama mlađima koji će doći. Što znači, nemojte, draga moja djeco, čekati nekih 50 godina i živjeti kao fanatici, nego čim budete, čim se stvore uslovi i vi budite porodični ljudi, stvarajte djecu, jer je činjenica da će ovom zemljom nekad hodati nečija djeca. A meni je nekako najdraže kad nam hodaju naša srpska djeca, kad tu hodaju, igraju se, rastu, odrastaju, čuvaju ovu zemlju i normalno prosljeđuju svojim mlađim generacijama. Možda sam vam oduzeo malo više vremena, ali nemojte mi zamjeriti. Mislim da će to biti od koristi, pogotovo vama, draga moja djeco. I moram da vam kažem da sam neobično srećan kad mi ovaj visoki dom tako svake godine priredi da mi eto da ovoliko sinova, jer ja nimalo ne odvajam ovu djecu od moje djece, a u mojoj porodici imam ih već petoro, pa prema tome i ova djeca su za mene, za moja osjećanja isto, ne odvajam ih isto kao moja djeca i zato sam vam i ovako te roditeljske savete malo dao. Izvinjavam se ako sam samo malo odužio, više vremena oduzeo, ali nije na odmet.